I gdje ste bili dobrodošli u novu epizodu na kanalu Kako, kao što vidite radimo recenziju iPhone 6. Da! Ovako on izgleda u silikonskoj fototroliji, a sada će dalje da vidimo kakav je i šta može da bude od njega. Ima dijagonalu 4,7 inča. Veoma lep display, neću da kažem da nije, ali opet Samsung je bolji. Za razliku od prethodnih, malo je tanji, viši i malo nešto neprimjetno teži. Ima odlično izvedene ivice, bočne i gore i dole. Tako su lepo uglačane, iskrivljene i displej je iskrivljen. I onda sve to kada držite baš lepo prijanja u ruci i mnogo je lepo osjećaja i opet je mnogo klizav. I kada se spusti na neku ravnu površinu teško ga je dignuti jer je jako tanak. Sa strane imamo fioku za SIM karticu, do nje je dugme za zaključavanje, paljenje i gašenje. Fokus mezeza. Ajde, fokus, sad će, to sam sad rekao. Pored imamo, sa druge strane imamo odlično izvedene tipke za kontrolu glasnoće i dugme za paljenje i gašenje zvuka. Dole imamo standardno home dugme koje je ujedno i senzor otiska prsta. Gore imamo prednju kameru i zvučnik. Pozadnje imamo logo, 8 megapiksela kameru, mikrofon i dual LED blic. Dole imamo ulaz za slušalice, ulaz za punjenje. Ovdje imamo mikrofon i zvučnik. Zaboravio sam da kažem da kamera malo strči, ali onome kome to smeta, ne znam što da mu kažem. Što se prednje kamere tiče, ima 1,2 megapiksela, što i nije nešto. Baterija ima 1810 mAh, pa ako vam se to sviđa, evo. Brzina slikanja je lepa i stvarno fenomenalna, pazite sad taj rafal. Stigli smo do memorije, ima 1 GB RAM-a, dual core procesor, 1,4 GHz, ima 336 piksela po inču. Dolazi u 16, 32 i 64 GB, koliko ja znam. Zaboravio sam da kažem od čega je pozadina. Pozadina je od aluminijuma sa ovim polikarbonatskim, ako sam dobro izgovorio, polikarbonatskim linijama zbog nekog boljeg protoka signala ili tako nešto. Ljudi, da zaključimo. Ako želite da imate telefon koji dobro slika, koji ima veliku memoriju, koji je nešto, onda vam je bolje da uzete S6 ili neki Samsung nego ovaj. Ne hejtam iPhone, ali po meni je bolje Samsung, pa vi odlučite, evo ja sam rekao kakav je telefon. U principu je onaj Plus sve to isto, samo onaj iPhone Plus, samo je malo veći. Ništa ljudi, poz!